Evo ga, Herobrine, gotov sam, ljudi. U današnjem videu imam zadatak da odbranim ovo ovde selo i da pobedim Herobrine bossa u Minecraftu. Znači, ovde smo sad trenutno u ovom selu i ovo selo trebamo da odbranimo, ali i ovo selo će mi pomoći da pobedim Herobrinea. Kako se pitate sada sigurno? E pa ovako, znači ovde ima poprilično dosta kuća i ovde s ovim kućama nalaze stvari koje su nam potrebne da prizovemo Herobrinea i stvari koje su nam potrebne da ga porazimo. Tako da pre nego što krenemo da ih tražimo, ljudi, obavezno bacite like i subscribe na video. Idemo brzo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bacite like, bacite taj subscribe i ako uspijem pišite jesam dole u komentarima i dobijete srce na komentar i pozdrav u video. Sad pozdrav za ove ljudi iz prošlog videa. Hvala vam na komentarima, legende ste i sada je vreme da idemo da nađemo sve te stvari. Znači prvo što nam treba jeste, trebamo da pronađemo Nether Star, trebamo da pronađemo Block of Gold, trebamo da pronađemo Flint and Steel i trebamo da pronađemo Redstone torčeve. Redstone torčevi, eno ih tamo, znači gore se nalaze Redstone torčevi, već smo uspjeli da ih pronađemo. Ok, to je odlično, tako da ćemo da krenemo onda sa ove odavde strane. Međutim, trebaju mi blokovi da se popnem gore, tako da ću sada srušim ovo ovde drvo. I također, želim da najem jedan veliki projekat koji izlazi sada u subotu, znači video će da pokida. U subotu budite spremni, znači video koji ste bukvalno svi tražili, znači nećete verovati kako će to da izgleda, tako da svi obavezno uključite notifikacije i budite spremni kad bude izašao taj klip. I evo, mislim da mi je dovoljno ovo drveta i sad mislim da mogu da se popnem gore do ovih bakli. Ok, imamo 4 bakli, ok, to je super, znači 1, 2, 3, 4. Ok, 4 komada nam treba, ostavićemo tu gore da imamo sačuvano. I sada idemo da vidimo da li možemo da pronađemo ostale delove. Idemo da proverimo prvo ovu ovde kuću, zato što je ona sama ovde, pa da ne moram da silazim par puta. I zašto je ovako ovde voda prolivena, nemam pojma. Šta imamo ovde? Flint and Steel, imamo Flint and Steel, ok, to je odlično. I pogubit ćemo sve ove ostale stvari kao što su emeraldi i ove ostale gluposti, zato što mi treba hrana. U stvari imam hranu, imam steak ovaj, odlično. I idemo dalje, idemo dalje. Znači, proverili smo ovo, proverili smo ovo. Ali nisam proverio ovdje unutra, možda ovdje ima nešto unutra zaštekano. Možda su tako bili bezobrazni pa su mi nešto unutra ovdje ubacili. Ne, nema ništa ovdje unutra. Znači, ovo je sve provereno, vamo nema ništa. Ok, idemo ovdje, ovdje su vrata otvorena. Zašto su ovdje vrata otvorena? Šta im u čestu? U čestu nema ništa što im bukvalno treba. Znači, fali nam samo još 3 stvari ukoliko se ne varam. Blokovi i... blokovi, pričamo o blokovima, evo ih ovde blokovi, odlično, znači sad imamo blokove, redstone, flint and steel i mislim da nam sad samo fali još netherrack i mislim da nam fali netherrack i još jedna stvar, ne znam koja je to još jedna, da, nether star nam fali. Ajde vidimo ovde šta ima, ok, ovde nema ništa, ali ima nešto zaštitno, netherrack, znači morate sve da gledate, znači sad imamo i netherrack i sad nam fali još samo nether star. Gde ću ja da nađem taj nether star, sada je pitanje. Ajde ćemo redom sad ovde u kuće pa ćemo da vidimo. Redom i evo ga ovde nether star. Znači sad imamo sve stvari što su nam potrebne da prizovemo Herobrinea. Samo da proverim da li je ovo sve stavljeno normalno. Ok, jeste. Znači imamo sad sve stvari što su nam potrebne da prizovemo Herobrinea. Sad trebamo da pronađemo stvari koje će nam trebati da se borimo protiv samog Herobrinea. Ajde ovde u ovoj kući da vidimo li ima nešto u čestu. Leather cap. Mogu da koristim ovu za borbu protiv Herobrinea, ali malo sutra ovo će odmah da ode. I ovde nam je ostao još jedna kuća i ovde ima dupli čest. I jao ljudi, ili će nam sve ovo trebati za protiv Herobrinea? Šta je ovo? Shield, Unbreaking, 3 Mending, uzimaj. Uzimaj ove zlatne jabuke, strele, zašto imam samo 5? Aha, imam Herobrine bow koji ima Infinity Power 5 i Flame, dobro, to mi treba. Herobrine boots i Herobrine armor, ok, stavljamo i to. Daj mi ovo, odlično. I imamo Herobrine Destroyer, Sharpness 3, Fire Aspect 2, Knockback 2, Unbreaking 3. Kakav je ovo mač, ljudi? Ne, ne, nemoj da baciš ovo. Ok, to je to. Znači sad smo, ja mislim, spremni za borbu. Imamo ove zlatne jabuke. Čekaj da idim. Pogledajte me kako izgledam i sad moram da pobedim Herobrinea. A gdje ćemo sad da ga stvorimo? Ajde, mislim da bi najbolje bilo možda da ga stvorimo tipa ovako ovde. Tako da ajde da pojedem jednu zlatnu jabuku da imam i pomeri se tamo. Smetaš mi. Znači jednu zlatnu jabuku i sad pravimo. Znači ovo kako se sad on stvara. Znači idemo ovako. Znači 9 blokova ide skroz dole. Onda se uzima redstone torč, stavlja se ovako okolo. Stavljamo ovako jedan netherrack tu. Nether star držimo u ruci. Postavljamo flint and steel ovako. I sad kad budem bacio ovaj nether star stvara se Herobrine. Ne, nisam dobro stavio. Čekaj, daj sad. Ne, opet sam promašio, vi mene zezate. Evo ga Herobrine, gotov sam ljudi. Gotov sam. E, to je, okej. Šta je ovo? Ne, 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 ovo je zeznuto, ajde dođi vamo. Ok, uspio sam da ga pogodim, oslepeo sam, ne vidim ništa od njega, drži shield buksi. Ok, bacio je neke zombije. Ovo su neki zombi njegovi,
Au, ovo je prejako. De, de on? Eno ga tamo. Okej, hitao sam ga već par puta. Gori. Charge creepere baca. Okej, dobre. Pojedemo ovo. Sad će da me... Ne vidim sad ništa. Daj prvom da ga hitam. Au, ne, ovako kad mi stavio ovaj blindness kad ne vidim ništa, jako mi je zeznuto. I ovi njegovi zombi me napadaju. Hajmo da ga hitam par puta. Ajde, strele padaju na mene, dobre. Idemo još. Ne, teleportala se. Charge creeperi. Okej, dobro, već smo skinuli... O, okej, onako strela. Znači, helta, kojih strela? Ne, beži Luxi, gotov sam. Gotov sam. Moram da jedem, moram da jedem. Okej, evo ga, dobre. Gde on sad, eno ga tamo. Jesi on to može regenerisati možda? Mislim da ne može. I ovi zombi jako, jako smaraju. I jao ljudi, pa ja sam uništio selo, ja uopšte nisam spasio selo, ja sam ga samo uništio. Čekaj, moram da se pomerimo odavde. Herobrine, dođi vamo. Dođi vamo, Herobrine. Ne znam odakle, ne znam gde da ga gađam, odakle dolazi. Odakle dolazi on, zato što može da se teleportuje. Okej, evo ga, hitao sam ga još par puta. I sad me gromovima gađa. Ne, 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 ne. To je to. Hilao sam se, da je nestao, eno ga tamo. Sakrio se, ajde prvo ga hitam mačom par puta. Okej, ne, ne mogu. Gde sad nestao, gde sad nestao. Gubim srca, gubim srca. Ne, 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 gde on? Gde si? Eno ga, tamo je pobjegao. Tamo je pobjegao, ladno. Tamo si pobjegao. Opa, ne mogu sad da ga pognem, sad iznad barijera i ubacio me sa creeperima. Gde sad? Dođi vamo. Dođi. Tu, tu si. Tu si. Ne, ne mogu da ga vidim. Ček, moram da pojedem zlatnu jabuku. I jao, sad je bacio wither skeletone. Ovi su još jači. Neće mi pući armor, možda mi pukne armor, veoma brzo. Au, bacio mi sve ove jače, jače. Ne, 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 ne. Ne, ne. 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 Moram paziti za ovog. I uspio sam da ga ubijem. Jedemo zlatnu jabuku. I već sam spustio pola helta. Au, sad je krenuo i druge neke moći da bacam. Ma ne, ja sam gotov. Ja sam gotov. Ništa, Luxi jedi, dobro. I opet je pobjegao tamo. I baca na mene charge creepere. Ne, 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 ne. Tu si. Opet se teleporto. Ne, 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 ovako kad me oslepi, to je jako loše. To je jako loše, ne mogu da ga gađam. Evo ga tu. To je to. Par puta moram da ga pogodim. Au, koliko imam još armora, još jako malo armora, imam i opet posla ovog majmuna na mene. I opet je posla ovog majmuna na mene, i opet sam oslepio. Ne vidim, ali barem sam mu skinuo preko pola helta. Barem sam mu skinuo preko pola helta, ajde. Opa, de, de, de sad? Gde si? Ja ga njega ne vidim, tu si. Teleportao se preko što sam ga pogodio. Daj par puta da ga hitam. Ne, gotovo, gotovo. Ono se čuje. Zezate. Šta je bro? Opa, dobre. Pa moram da bežem, ovo je zezno to. Jao, sad je postao sve jači i jači. Sad je postao sve jači i jači. Jel se on to regenerisao? Ja sad njega ne vidim. Ne znam gde je uopšte. Pao je mrak. Ovo je jako loše. Sad je po mraku još jači i ne, sve više i više ne mogu da vidim ništa od njega. Pogledaj, armor će uskoro da mi pukne. I bacaju opet ovog majmuna. Okej, ovako da ga hitam još par puta. Op, evo ga. Ne, ovo je jako zezno to. Sad mrak kad pan ima da bude još teže. Ne znam gde je, evo ga. Ne, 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 ovo je jako loše. O! Beži tamo wither skeleton. Gde je on sad? Dobre, hitao sam ga. I to par puta. Ne, sad ne mogu da ga, u stvari mogu da ga gađam kroz ovu barijeru. Dobre, još malo ljudi. Još malo i to je to, ali moram da jedem, pošto sad sve više i više helta mi skida. De, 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 de. Evo ga. Evo ga. Bukvalno dan je počeo već ljudi da bude koliko je jak. I ne mogu da ga pogodim, gledajte ovo, ne skiduju mu se helti uopšte. Gledajte ovo, ne skiduju mu se helti uopšte. Ne. Budi pali. Budi pali Luxi stari. Ne idim ništa sad, gde on, eno ga. Eno ga tamo. Moram da stavim dan ljudi, stvarno se ništa ne vidi ovde. Stvarno se ništa ne vidi. Ne, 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 ovo je zato. Ovo, charge creeperi su prejaki. Ovo, charge creeperi su prejaki. I ovaj skeleton me jako nervira. Skeleton me jako nervira. Opa, hitali smo ga. Ne, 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 moram da gubim. Beži tamo od mene. De, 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 skeleton. Ne skeleton, ovaj bre, Herobrine. Gledaj, ostalo mi je još jako malo helta, moram da ga dovršim do kraja, gde si? Evo ga. Ne. Dođi vamo.
Moram ga. Moram ga. Ne, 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 ovo ne radi ladno. Ovo ne radi ladno. Lego je. Ne, jedno srce imam. Ne, jedno. Ja nisam obratio pažu da imam jedno srce samo. Izgubio sam od Herobraina. I opet me ubio. Izgubio sam od Herobraina. Bar preko kreativa da provam da ga ubijem. Bar preko kreativa da provam da ga ubijem. Gde si? Ljudi, ja sam lano izgubio od Herobraina. Vi mene zezate, ne mogu da ga ubijem više. Gledaj to. Lano sam izgubio od njega, brate mili. Ubio me, nisam obratio pažnju na healthe. Ovo je jako loše, ljudi. Ništa, Herobraine, priznajem, pobedio si. Ipak si ti u kreativ modu, ja ne. Tako da ljudi, obavezno bacite like i subscribe ukoliko ste želili ovom video, ako niste, čekajte sljedeći. Pišite dole u komentarima Herobraine ukoliko ste ili do kraja ovog videa i dobije svako srce, a mi se vidimo. Ćao!